uvek sam davao sve do dinara, kad smo imali i na kocki i ovo i ono da... Dobro, ovako. Ja pričam kako, ja znam da od tog nema ništa. Jedino idealno rešenje je, mi imamo 90.000 dinara. Znate vi šta sve za 90.000 dinara mogu da se kupi? Svima svega, da nikome ništa ne fali, 90.000 dinara. Ni kozmetike, e, ali, hoćete u kasino? Hoćete frizere? Normalno. Hoćete to? Tu ne možete da se girate, šta ćete jesti? Ja se ne sigiram. Znači, ako da ja završim, ispoštuj, jesi rekla da ću utati, tim da li možeš? Znači, hoćete da jedete ili ćemo da se kockamo i da idemo na frizure? Ako ćemo na frizure i kocku, onda nemoj da kukate što nema da sjeće. Svi, sve, sad će da završim ove dve. Evo ove dve što žele da ja poštujem da ustanem. Ja sam ustao da ispoštujem, njih dve ne mogu. Znači, ako ćete da jedete, ja garantujem da s 90.000 dinara niko glada neće biti i da će svi imat kozmetike, uložaka, vlažni maramica, dupe papira. S 90.000 dinara. Ali, hoćete ovo? Ovo, frizure, masaže, sedi dole, evo mi će sprijaviti. Nije problem to što ti kažeš, problem je kada roba stigne ovdje, to je problem. Jer svijest ovi ljudi nije takva da čuva, opet će biti to... Ja pitam 35 ljudi, svi kažu ja neću, a ja im veru. Ma znam to, ne, ja im veru. Ma ja im veru, štikom ovdje, tačka kraj. Ja im veru, sinoć ukradeni ispod dečka, pa... Imat vremena da svako kupi po na osob spisak, pa si ti retardirana. Ti zvuka neko se...